Ovo je dokumentarni snimak koji prikazuje Cvrleta kako bezuspešno okreće pedalice u jalovim pokušajima da vozi svoj mali biciklić. Ali Cvrki uporno okreće pedalice. Evo, ovo će biti malo nejasna slika. On maše i dalje vrška, maše, da bi ja shvatio da je to on, kao da ja ne vidim, kao da sam ja ćorav. Evo, Cvrle sad vozi, sad će nastaviti da vozi, prolazi, smeši se, šarovni osmeh, vozi dalje, vozi. Eto, to je to. Još malo. To je ova staza oko Ade, biciklistička.